Idemo, ono, ono, ono kao ovaj mali lela, kao Veljko, se zove Veljko, da. I ja njemu ovako, kad on poče da igra. Samo jedno, hajde. Ej, Dušanka, pogledaj kako me zove. Ja. Cijelo vreme zove. Ja vidi ga. Slatkiš mali. Baš je sada. Ej, ej. Vid kako sad igra. Pa ja mu pokazala do to da mi... Ovo kad meni ovo zaista pogleda. Ko je? Da. Ko je to? Ustika je, baš vid ko je. Ne znam, ovo ne. E, pa gledam, rekao, zašto je meni ova žena poznata i odakle mi je poznata? Naš rod, žena. I rod ti je za prijatelj, ja vidiš daš me i na pesmu. Ne znam. Naš rod. Tvoj rod. Vi nek pada, ne znam. Joj, znam, sećam je se ko male devojčice. Gordana. Da. Vidim da te poznam, e, da si videla sad. Znam, znam je, da. Dok si bila... To je, da ruži. Iz Milankovića, zet. Od ruže. Stanojne sestre, pokojne, čerka, ruža. Nećemo svoj narod svako. Mirne, mirim sva. Ja Marinkom tamo. Mirne sestre.